Paskalova opklada. Paskalova opklada ili Paskalova teorija o verovanju u Boga govori da je najbolje verovati da Bog postoji. On analizira dve opcije. Moguće je verovati u Boga. Iz toga proizilaze mogućnosti. Veruješ u Boga? Ako Bog postoji, ideš u raj, što znači beskrajnu dobit. Ako Bog ne postoji, gubiš, tvoj gubitak je konačan, ali zanemarljiv. Ne veruješ u Boga, ako Bog postoji, ideš u pakao, gubitak je beskrajan. Ako Bog ne postoji, tvoja dobit je konačna, ali zanemarljiva. I u svojim ostalim delima ovaj matematičar i filozof je pokušavao da dokaže da je hrišćanska vera ispravna.